Dobro, kako ide ovaj naš sandvič i na prilaz? Odlično, sad da, nije hladno pa... Lep dan kad dolazi. Da. Lepo. Mi imamo ovde jasne poruke, Dačić premijer. Sve kod nas jasno. Ajde, stavite tu. Ajde, stavite tu zajedno. Tako, u liniju da smo. Imamo malo kontru u pozadnji ovih tači. Jeste malo ovih. Ne bi trebalo da je baš tu. Да, да, да.